Na teritoriji Republike Srbije i ove kao i prošle godine, uz saradnju Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, sprovodi se projekat Matura 2019. Osnovni cilj projekta jeste podizanje nivoa bezbednosti učenika završnih razreda srednjih škola prilikom proslave maturskih proslava i drugih školskih manifestacija. U okviru projekta svim učenicima srednjih škola, odnosno maturantima, bit će održana predavanja od strane policije opšte nadležnosti, kriminalističke i saobraćajne policije. Napred navedeni policijski službenici učenicima će držati predavanje na temu zloupotreba alkohola i opojnih droga. Na učenike će se apelovati da ne narušavaju javni red i mir za vreme maturskih proslava i da striktno poštuju pravila u saobraćaju kako bi sačuvali svoju bezbednost, tako i bezbednost svojih vršnjaka. Pored Ministarstva unutrašnjih poslova i Ministarstva prosvete, kao saradnici na projektu pojavljuju se lokalna zajednica, predstavnici gradova i opština, predstavnici tužilaštva, prekršajnog suda, Centra za socijalni rad, Doma zdravlja, predstavnici komunalnih i inspekcijskih službi. Sa svim napred navedenim lokalnim subjektima u prostorijama Policijske uprave u Vranju održan je sastanak pre početka samog projekta i istima je predočen cilj projekta i ukazano je na bezbednosne rizike sa kojima se mladi maturanti susreću prilikom proslavljanja maturskih proslava. Pretpostavljam da se sam projekat pokazao dobro u praksi, tako je. Na samom terenu, ako tako mogu da kažem, praksa, kako god, kako su iskustva od prošle godine? Projekat je sprovođen i 2018. godine. Za vreme samog projekta nisu zabeleženi incidenti, niti saobraćajne nezgode u kojima su učesnici maturanti.